vreme prolazi, jedno se ne menja, mi i dalje lutamo i tražimo neki svoj put. Glava hoće na jednu, srce hoće na drugu stranu. I ovo raskršće istoka i zapada u Srbiji je verovatno najizraženije i najvidljivije baš u poslednjih nekoliko decenija. Istraživanja se nižu i šta nam pokazuju? Pokazuju nam manje više iste tendencije, pokazuju nam raspoloženje stanovništva, a to raspoloženje kaže, većinski smo sve udaljeniji od Evropske unije, koja ovih dana ima najmanju podršku, a bliskost i savez čak sa Rusijom je želja mnogih u Srbiji. Kako smo došli do toga, ko je tome doprineo, osim naravno trenutnog rata u Ukrajini, šta to znači za sve nas, šta to znači za one koji vode ovu zemlju? O tome večeras sa Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku i Đorđem Vukadinovićem, urednikom Nove srpske političke misli. Dobro večer i dobro mi došli. Hvala puno što ste došli. E sad, Đorđe, vi ste na neki način uzburkali javnost onim svojim istraživanjima. Povukli ste nogu, a onda se desilo i da Crta uradi jedno svoje istraživanje i da ti rezultati budu vrlo slični. E sad samo ako neko slučajno nije čuo o čemu se kaže. Vaša istraživanja ovako kažu. 82,1% punoletnih građana Srbije ne podržava uvođenje sankcije Rusiji. 84,7%, znači skoro 85%, ne prihvata priznavanje nezavisnosti Kosova u zamenu za članstvo u Evropskoj uniji i najdrastičnija brojka, 87,2% protiv ulaska NATO-a u Srbiju. Ne, Srbiju NATO. Obrnuto. Izvinjavam se, da, ovo je ozbiljan lapsus bio. NATO-vić ušao. Ušao je u Srbiju, dobro, ovo se mi kao ne damo. Dobro, zanimljivo. Ali jesu li ovo su više visoke brojke? Jesu, jesu. Ono vam kažem, ne, ovo za NATO je realno, mada i to ono rekord, rekord u smislu protivljenja. Ali jeste, to je čak i nas iznenadilo. Ja sam znao će biti visoke brojke, nisam znao toliko. Niste očekivali preko 80%? Nisam očekivao preko 80%, ni blizu. I sad, ono što je tu, kako rekao, satisfakcija, koju ste već ponovio, onaj model po koji stalno prolazimo. Prvo nešto izađemo mi, onaj kao pa i to oko rano kukuricne, onda svi streljaju i kažu nemaš pojma ili nemaš pojma ili lažeš namerno i tako dalje. Onda posle, kao pred izbore tu i stalno prolazimo, onda posle kažu ups, pa izgleda da je tako otprilike. Tako i sada bilo. Prvo, neko nije verovao, neki su verovali, ali su bili iznenađeni i moram priznati da sam ja bio visinom. Znači, trend je jasan, tendencija je bila jasna. Ali pazite, da bi mi shvatili, da bi gledalci shvatili koja je to veličina, red veličina tih brojki. Znači, postoji većina. Na izborima većina, sve nas sve pobedio, imao 63%. Prošli izborima imao, mislim, volim pravim ovim izborima, ne ovim kad su bojkotovani, imao 47-48%, recimo, i to je bila većina. Onda postoji apsolutna većina, to je 50+, ali 50+, to je apsolutna većina. Da, ali govorimo preko 80%. Ali postoji dvotrećinska većina, to je otprilike ono ustavna za promenu ustava većina, je li tako? To je preko 66%. Pa onda ima tročetvrtinska većina, to je 75%. A ovo je više od 80%. Tako da to jeste drastično. Tim pre što, kad gledamo medije srpske, par poslednjih mesec, dva dana, delovo je kao da je drugačije. I ovi gosti po ovim emisijama i tako da neke izuzetke, dominantni ton je bio otprilike moramo, s tim što neko to sa entuzijazmom, moramo sankcije. Jel mogu dva meseca malo da potru ono kako je vođeno? To je još. Hajde da kao kažem. Znači, jedina dilema i ono što mi je to ipak neka satisfakcija, to je da ljudi su ipak minimalno osporavali ovoga puta. Mi su više sveže i sećanje na one izbore, kad smo takođe bili streljani za nekih opozicijnih kolega, pa se ispostavilo da je tako i još gore po njih, kao što smo mi predviđali. Ali hoću da kažem, ovdje puta su ljudi, rekao bih, ipak malo se više ozbiljnosti prihvatili te brojke. I meni je drago što ja sam sad čuo i video sam ovo što je iz Crte izašla, a neformalno znam da je jedna agencija, jedna međunarodna organizacija imala slične rezultate, znači Crta je radila posle nas, mi smo radili početkom maja. A ti stranci? A ovi stranci su malo pre nas. Ali svi smo bili tu u mesec, danas smo svi bili. Jesu zapadni stranci ili istočni stranci? Zapadni stranci, čak američki stranci. Da nastavimo sa Suzanom. Imali su isti ili vrlo sličan. Jesu zapadni stranci pali u nesvest kad su ovo videli ili mislite da su i oni očekivali? Pa ne znam šta su očekivali, ali evo, pošto neki analitičari, komentatori vole sebe da citiraju, pa evo ja sebi da uzmem to pravo. Skoro tri meseca sam dala izjavu da se pitaju građani, 80% njih to može se proveriti. Vi ste čak rekli 80%. 80% njih bi bilo protiv sankcije Rusiji.
Tako da nisam... Što znači da ste vi ovakve nalaze očekivali? Pa evo, možete da nađete izjavu. Sve se pamti. Znači, vi ste bili svesni tog trenda u Srbiji? Jesam, naravno. Svih ovih godina taj trend ide u tom pravcu. Razloga ima nekoliko. Prvo i ovaj proces evropskih integracija za koji se ja zdušno zalažem. Ne moram valjda to da dokazujem, ali ide i suviše sporo. Kilavo, mi se kotrljamo prema Briselu, nema previše volje ni u Briselu, bar je do skora nije bilo, evo sad se malo stvari ipak menjaju od kad je Rusija izvršila invaziju na Ukrajinu, da se ovaj čitav region integriše brzo. Ovo ih je malo osvestilo i sada tek počinju, ali svih prethodnih godina toga nije bilo. Onda dominirajući narativ je to da na zapad ucenjuje, da traži, da nas uslovljava, da odatle ne dolazi ništa, samo to, ucene, pretnje, uslovljavanja. A odavde prijateljstvo i gaz po dobroj ceni. Tako je, a isti od istog tog zapada ekonomski živimo sve ove godine. Dotakli smo se crte već 2-3 puta, da kažemo i te brojke. Dakle, sve je rađeno od 14. do 23. maja, 49% ispitanika, ovdje ćemo malo proširiti, daje prednost autoritarnom sistemu sa jakim liderom u odnosu na demokratski sistem za koji je svega 41% ispitanika crte. Što vam je to iznenađenje? Ako 80% je vamo... Koliko bi ih se obradovalo ulasku u Evropsku uniju? Svega 28%. A Savezu sa Rusijom, nismo ni znali da je to na stolu, bi se obradovalo 40%. Savezu sa Rusijom koji bi podrazumevao odustajanje od Evropske unije. Pa nije to toliko konkretno tu u pitanju Rusije, koliko Putin i njegov način vladavine. To očigledno ovde mnoge impresionira. Mnogi bi se radovali takvom načinu vladavine i tu isto nemam nikakvog iznenađenja i da se on kojim slučajem kandiduje ovde na izborima u Srbiji, verovatno bi pobedio i Vučića. To su činjenice. To je prosto znači stanje stvari. Šta je dovelo do tog stanja stvari? Dakle, da li ga je naglasio ovaj rat koji se dešava u Ukrajini ili biste vi tamo negdje početkom februara rekli da bi brojke bile slične? Pa rekao bih da bi trendovi bili slični. Kao sam rekao, brojke su malo iznenađujuće, ne za NATO. Ali evo sad jedno objašnjenje, slažem se u dobrom delu ono što je gospođa Grubešić rekla. Dakle, ta šargarepa je se sve godinama smanjivala. Ona je, pa evo imali ste ovu izjavu konstrakte umetnice koja mora biti zdrava, koja je izazvala buru negdje na društvenim mrežama, iako ona rekla, blago i mirno je rekla povodom baš evropskih integracija, otprilike ljudi su zamoreni. Ali ona je rekla da je to njen emotivni, a ne politički stav. Sve jedno. Da se odustalo. Ama to ljudi slabo razlikuju, mislim, i u životima našim, koliko mi u svim našim odlukama i potezima sad baš razdvajamo emotivni, politički ili ne znam i to što ste mi u najavi rekli, srce na jednu stranu, glava na drugu i tako dalje. Dobro, mi smo rekli čija glava i čije srce. Znate, to se razlikuje. Ne, ali ja mislim, u ovoj stvari, moram da priznam, konkretno kreću o sankcijama. Moje mišljenje, tu se svakako razlikujemo, da ne bude se previše slažemo. Dakle, ja mislim da i glava i srce, u konkretnom slučaju, kreću o sankcijama Rusije, i glava i srce zapravo ukazuju na to da ne treba da se ide na sankcije. U nekim drugim stvarima možemo da pričamo da je emocija ovamo interes negdje drugdje. Ovdje se to poklapa. Da pominjem, ali treba pomenuti taj gasni sporazum koji, rekao bih, definitivno prelomio. Pazite, ovo je rađeno pre gasnog sporazuma. Možete misliti kakvi bi rezultati, da li može. Ja mislim da bi se sada preko 85%, da ja malo spekulišem koji su protive sankcijama. Ali kako god, kad se ta brojka objašnja, ona je fascinantna. Mi su bili na toj promociji, bili su neke kolege Rusije. Rusije, oni su iznenađeni, oni nisu verovali. Ja mislim da Putin nema... Pitanje da li Rusiji tek sad u sred rata, da li ima takav rejting kao što ima u Srbiji. Ali, ja odmah da ću da naglasim. A to se poklapa i sve što i crta negde našla, malo drugačijim pitanjima. Neka su nam slična, neka su različita. Dakle, samo rusofilija postoji u Srbiji. Velika je i jaka je. Ali to daleko od toga da ono može da objasnja u brojku od 80+. A šta može da je objasnja? Evo, to hoću vam kažem i prosto molim da uđe u zapisnik, makar sve drugo se zaboravilo. Pišite. Tu je u tom stavu, to je brojka od 82 i kusur koji se protivi sankcijama Rusije. U tih 2/3 koji kažu i kod nas i kod crte, preko 2/3, skoro 70% kaže da je kriv NATO i Amerika za ovaj rat. Mi pitamo da su krivi Ukrajina i Rusija, a Rusija i Ukrajina krivi manje od 10%. A NATO i Ameriku krivi skoro 70%. Dakle, postoji rusofilija,
ali ova brojka je rezultat više anti-NATO i anti-zapadnog stava građana Srbije, a ne neke velike teške rusofilije. I sad, da me ne čuju iz ambasada, da me kolege iz nevladinog sektora ne mrze, ovo investiranje u takozvanu promenu svesti i borbu protiv malignog ruskog uticaja, ili kako oni to već krste, ok, neka, nema ništa protiv da uđe neki novac i u taj naš nevladin sektor. Ali to je promašena kampanja u velikoj meri. Jer nije tu, ne li se toliko nekoj ruskoj mekoj moći, nekoj veštini i nekom njihovom radu velikom što je proizvelo ove brojke. Nego je to više posledica iznevrenih očekivanja i razočarenja u zapad građana Srbije. Kao što rekao, rusofila ima i po nama i po crti, po meni negde oko 35%. Kod njih, ja rekao ste, 47% bi se obradovalo. Ali ovih 80% to je više anti-NATO i anti-američki stav nego proruski stav. Da, ali u kojoj smo mi situaciji? U situaciji smo da bi nam većina građana išla u neki savez koji nije na stolu. Taman da aktiviramo onaj savez sa Rusijom i Belorusijom iz predbombardovanja. Dakle, ne bi išli tamo gde deklarativno idemo. I zaista, u kakvoj situaciji u ovom trenutku politički Srbija? Ako uzmete sve i ako pokušate sve da stavite u jedan koš, jasno je da je situacija izuzetno kompleksna i da nikako nije dobra, čak ni ovako politički da se održi, jeli, ova garnitura. Jeste, idemo. Pritisci s jedne strane, pritisci s druge strane, ali zaista, da li je moguće na bilo koji način nastaviti tim putem evrointegracija punoga srca sa energijom, ako su brojke kod naroda ovakve? Čekajte, slušamo već 15 godina koliko, u stvari od prijema Hrvatske 2013. da je došlo do zamora od proširenja. Ovde je došlo do zamora od pristupanja Evropskoj uniji. Ta dva zamora... O zamoru našeg entuzijazma. Tako o tome je, ta dva zamora su se sudarila i imate ovakve rezultate. A pritom, ja na prvo mesto stavljam medije i propagandu i ruski uticaj koji je evidentan u svim sferama po dubini ovako. A svih ovih godina su se oni fino pozicionirali, rade svoj posao. A mislim da je ipak neki najprosvećeniji deo ovog društva otišao davno na zapad. I da je to to? To su ljudi koji me je ovde smetalo ne samo što nemaju dobre poslove, dobre plate, što to ne mogu da nađu na način kako se to zamišlja, jel te, na konkursu i svuda, da to mora da ide preko stranaka, preko veza, preko raznih ovako radnji do kojih vi dolazite, kojima je smetalo i to što nema ni dovoljno slobode izražavanja, ni dovoljno vladavine prava. Šta je onda ovo odustajanje? Sve ono što mi smo od uvek želeli, bar ja, da bude u Srbiji, da Srbija bude evropska zemlja iznutra, onako kako treba da izglede. Ja se nadam da ćemo sada uhvatiti ovaj voz koji prolazi ovuda. Ne prolazi često, ali sada da. I to ne zato ne našom zaslugom, nego upravo zbog ruske agresije na Ukrajinu, kada se menja evropska i bezbednostna i politička arhitektura, kada se nude novi modaliteti, nove ideje, da ne bude više to ta noćna mora od tog tehnokratskog, birokratskog pristupa u samoj politici proširenja, jer to je prevashodno politički proces. I sad može nama da se dopada, ne dopada francuski predsjednik Macron i ta druga ekipa koja dolazi, ali sa idejom ove konfederacije suštinski, Evropska unija i ostale zemlje koje nisu u Evropskoj uniji, ja mislim da se nama daje šansa da opet živnemo, da se bolje integrišemo fazno sa Evropskom unijom. Nego ostaje to pitanje, želimo li da živnemo? Pa ja mislim da tu šansu treba da iskoristimo. Šta znači ta politička zajednica? Nije li to čekaonica? Nije li to zapravo uteša nagrada? Ukrajina, to vidite sa njima. To nije zbog nas, to je više zbog Ukrajine, Moldavije i Gruzije. Ukrajina je prvo rekla da to optuata priženjem, oni žele pravu kandidaturu. Dobro, njima je vrlo jasno rečeno da se to neće desiti. Oni će dobiti kandidaturu. Šta to garantuje? Mi smo kandidati od 2012. Ali gledajte, Severna Makedonija od 2005.
kandidat za članstvo. Ali stavite nešto da pitate drugo. Htela sam da pitam, imamo još jako malo vremena, pa da probamo da budemo sadržani. Kako se okreće taj brod? Jel se smatra da je dovoljno, evo, čuli smo Eskobarovu izjavu, da se očekuje ta promjena kad bude formirana vlada? To su još dva neka meseca. Jel se smatra da je dovoljno da prođu još dva meseca da se lagano okrene srpska javnost? Je li to moguće uopšte? To mene pitaju često novinari i kolege, a i političari. Ja mislim da je teško. Može se okrene ovo za ili protiv EU. Gde je par procenata razlika kad pitaš način, ali si za ulazak ili ne. Ali to je dosta mlako. Čvršći su ovi što se vidi iz svih istraživanja, ovih protiv. Ali to da namaknete kvantitativno sa par Vučićevih intervjua i tako nekih malo medijske kampanje, može se obrne. To gde je pola-pola plus minus. Znači njemu veruju ti ljudi? Tih 80% njemu veruju? Da, pola veruje njemu, ali nije to da... Ne samo njemu. Njegovi su većinom protiv, ne, apsolutno protiv uvođenja sankcija. Ali ono što je zanimljivo, i glasači proevropskih stranaka, čak ono čiji su lideri se izjasnili za sankcije, glasači su većinom ili pola-pola protiv sankcija. Čak i ovih prozapadnih i proevropskih stranaka. To je recimo interesantno. Dakle, može se, ali ne 80%. Može se smanji da bude 5, 6, 7, 8% manje. Ali preokret, sada neki veliki, nije moguće to i bio bi neko svevršno silovanje. Bio bi svevršno političko silovanje. Da, a kako vi vidite da može da se desi? Dakle, ako smo izgubili mi taj entuzijazam ka Evropi, ako od naših lidera, evo kaže nam gospodin Vukadinović, to bi mogao u određenom delu javnosti da bude Vučić, koji je vrlo jasno po tome da nećemo uvoditi sankcije Rusiji. Dakle, takva poruka ne stiže. Pa ja slušam šta se kaže, sigurno nisam ni ušta. Pa nije on taj koji će uvoditi sankcije. Nego ko? Nova vlada? To radi nova vlada. Onaj koga odrede u Ministarstvu spoljnih poslova, ko glasa za deklaracije Evropskog saveta. Znači, to bi moglo da bude eventualno scenariju. Pa ali to se tako radi. Pa sigurno, nijedan predsjednik države nije izašao. Pa dobro, sad ja mogu da vam kažem, nijedan predsjednik države ne dogovara cenu gasa, pa evo naš dogovara. Čekajte, od te 23 evropske deklaracije, nemoguće da nema ama baš nijedna koju bi Srbija mogla prihvatiti. Kako smo prihvatili... Mislite da je to dovoljno da se selektivno odaberu neke sankcije koje bi bilo moguće uvesti? A ono što ne ide na štetu naših interesa, da. Kako je javnost prihvatila, recimo, nikad nisam videla nikakvu burnu reakciju, evo, sankcije prema Belorusiji. Tu smo se složili, usaglasili. Belorusija nikad u istoriji nije imala nikakav problem sa Srbijom. Naprotiv, ako se priča na tu stranu, s kim smo imali problema, ko je prijatelj... Možda je to logika, samo mi Putina ne dira. Pa samo je to poenta. I to taj deo društva koji zdušno navija i želi ovde takvu vladavinu, pa onda kad dođu kod vas pa vam kukaju na slobodu medija, samo ih uputite u tu istu Rusiju gde nema ni jednog više nezavisnog medija. E, ovo mi je već dva puta rečeno u emisiji danas. Sve je zatvoreno, nema društvenih mreža i tako dalje. Moramo da puštamo reklame. Hvala vam puno što ste bili naši gosti danas. Sve je stvari izbora. Pa u svemu u životu, naravno da jeste. Vi gledajte, među nama ovo su teme koje slede. Pričamo o inauguraciji iz malo drugačijeg ugla. Dolaze nam Stevan Vlajić i Marko Stojanović. I o danu izvršitelja u Nišu, koji je obeležen predstavom, izvršitelji nisu ljudi.